Radimo, znači, našu osnovnu delatnost, a to je prikupljanje i čuvanje arhivske građe. I zaista ovi ljudi, mali kolektiv, ali veoma vredno rade na svemu tome. Takođe u pripremi je i vodič, odnosno on je i pripremljen, samo se čeka ta poslednja redakcija kod Arhiva Srbije. U pripremi je i objavljivanje dnevnika Svetozara Nikolića Garičke iz perioda Balkanskih ratova i Prvog svetskog rata od 1912. do 1918. puno aktivnosti. Stalno i razmenjujemo iskustva sa drugim arhivima. Nedavno smo imali u Vranju jedan sastanak podružnice i tu smo veoma korisno, lepo i prijatno, da kažem, u jednom i druženju, ali i u radu, razmenili iskustva što se tiče sakupljanja, zaštite arhivske građe, određivanja prioriteta u sakupljanju i zaštiti arhivske građe. Ono što nas čeka jeste da stiže građa iz industrije odeće 1. maj, arhivska, koju smo baš dugo čekali, skoro godinu dana, i eto, krajem septembra dogovoreno je da nam se isporuči to. To je veliki posao i takođe će i mediji biti blagovremeno obavešteni. Lepo je da dođete, snimite i propratite, eto, i taj deo našeg posla.